Ana Đokić je spisateljica koja živi u Zagrebu, gde se profesionalno bavi pisanjem proze, dramskih tekstova i književnih kritika. Posle slikovnice Strašna priča koja govori o zmaju koji je sejao strah i trepet u jednom kraljevstvu, sve dok se nije sreo sa malim radoznalim princem koji ga je razoružao svojim pitanjima, u izdanju Kreativnog centra je nedavno objavljen i nastavak Strašna priča. Strašno volim zmajeve i nekako smatram da nije u redu da se oni predstavljaju u bajkama, obično u narodnim bajkama oni jesu strašni, opasni, znači baš crni, a nekako u mom pisanju uvek je nešto sivo, ništa nije crno-belo, ni princeze nisu divne, bajne, ni zmajevi nisu strašni. Pa je tako došla ideja i da napravim jedan serijal o zmaju. Knjiga Strašne priče je prvo izašla u Hrvatskoj i ona je u čitankama za drugi razred i reakcije su fantastične. Posle toga je nekako bila odluka da se napravi ta priča kao slikovnica i deca vole, jako vole tu priču i njen nastavak. Nekako se identifikuju i sa dečakom, princom Almom, ali i sa zmajem, onda radimo posle toga predstave, pa oni se sažive sa ulogom strašnog zmaja i tako. Bude jako, jako zabavno. Dok u Strašnoj priči autorka na duhovit način piše o strahu i tome kako ga nadvladati, u Strašnoj priči, takođe uz mnogo humora, govori o temama o kojima možda ne razmišljamo dovoljno, kao što su zagađenje i otuđenost. To je nekako inspiracija došla od moje najmlađe ćerke Alme, koja je imala 6 godina i onda je mama, reci mi ovo, reci mi ono, a ja sam kao i, nažalost, polovica roditelja govorila pusti me, sad radim, nemam vremena i onda možda malo izgriže savesti i napravila sam jednu priču o princu Almu koji stalno postavlja pitanje pa onda otera strašnog zmaja. A u drugoj strašnoj priči zmaj se vraća posle 100 godina jer je spavao dubokim snom kao uspavana lepotica i dolazi opet da plaši sve redom, međutim nikoga se ne boji. Znači, da li je nekad strašno kad nas niko ne primećuje? Svet se promenio, životinje su uglavnom u kavezima, da li je to strašno? Nema toliko cveća i prirode, sve zabetonirano, da li je to strašno? Ljudi gledaju mobitele, ne gledaju zmaju, uopšte ga ne primete, da li je to strašno? Znači, taj dijapazon nečega što može biti strašno je veliki i onda su to neke teme koje mene intrigiraju. Slikovnice je maestralno ilustrovao Dušan Pavlić. Dušana Pavlića i mene čeka nastavak najstrašnija priča, znači šta bi to moglo biti najstrašnije. Autorka ističe da najviše voli da piše slikovnice jer predstavljaju veliki izazov. To je ulazak u svet umetnosti, znači i književnosti i likovne umetnosti. I zato je jako bitno da se deca još u tom, ne znam, sa 3-4 godine susreću i sa ovim takozvanim Disneyevskim stilom što se tiče vizuala, ali i sa nekim umetničkim načinom interpretacije teksta. A tekstovi, nekako ja sam zagovornik kratkih tekstova kad su slikovnice u pitanju, dakle sa što manje reči, sa što jednostavnijim rečenicama, pokrenuti nešto u tom malom čitatelju, otvoriti mu vrata nekih emocija, nekih razmišljanja. Nebrojeno je dokaza zašto je čitanje važno za decu. Pored toga što kod njih na taj način razvijamo ljubav prema knjigama i prema čitanju, postoje mnogi drugi benefiti. Pre svega, čitanje utiče na razvoj emocionalne inteligencije uopšteno, ali i na razvoj mašte, što nam je negde jako važno na tom predškolskom uzrastu. Studije su pokazale da postoji direktna povezanost između vremena koje roditelji provode čitajući deci i razvoja pismenosti kod dece, što jeste negde preduslov za uspeh u daljem životu. Trudimo se da uvek informišemo roditelji i negde da im pomognemo da izgrade tu naviku da deci barem pred spavanje pročitaju jednu priču. Što se tiče aktivnosti u našem vrtiću, mi se trudimo da su one onako kreativne, različite, tako da naši vaspitači
na svakodnevnom nivou čitaju deci priče ili pak deca donose svoje knjige koje žele da pročitaju drugarima, da im pokažu šta su to videli novo, šta su naučili, ali isto tako može da posluži i kao predah od celodnevnih aktivnosti i deca naročito uživaju u tome. Pored toga što piše, Ana Đokić je jedan od organizatora festivala Pazi knjiga, koji se bavi književnošću za decu i na kome se dodeljuju nagrada za najbolju slikovnicu. Od 2004. se održava i u Zagrebu, ali onda sad smo se proširili. Znači, nije to samo tamo, održava se i u drugim gradovima i u Hrvatskoj, ali i izvan je. Znači, bili smo i u Nemačkoj i u Austriji, a i dolaze nam gosti na festivalu Pazi knjiga. Bili su više puta Jasminka Petrović, Ana Petrović, zatim bio je Dejana Aleksić, bio je Bob Živković, Dušan Pavlić. Dakle, rekla bih da je to jedan regionalni festival, tako da u skorije vreme nekako planiram da jedan deo festivala se održi u Beogradu. Obuhvatimo, pa jedno sigurno predstavimo 50-ak knjiga. To radimo u saradnji sa bibliotekama i školama, tako da je zaista veliki odaziv jer dolaze organizovana deca iz osnovnih škola. Slikovnice su važne za sve čitaoce, bili oni mladi ili stari. Njihovo mesto je u svim bibliotekama i vrtićima, i školskim, i gradskim, i onim najvažnijim, našim privatnim.